Dobar dan. Dobar dan. Jedan vaš krupni korak. Nešto ste merili pa da prenesem na ono drugo, hoće li radnički i dalje krupnim korakom? Pa nadamo se da hoćemo. Radimo na tome. Trudimo se da budemo bolji iz nedelje u nedelju. Sad imamo onako, što kažu, derbi kola, da se izmerimo sa ekipom koja je pretendent na viši plasman, sigurno. Tako da kažem, na nama je da pružimo neki svoj maksimum, a vidjet ćemo kako će to da izgleda na terenu. Uvek imamo najviše ambicije, tako će biti i u nedelju. Drago mi je što igramo sa protivnikom koji hoće da igra, hoće da se nadigrava, koji je verovatno u nekom kvalitetu s nama tu u egalu. Po imenima možda čak i ispred nas, s obzirom na pojačanja sva koje su doveli. Ali, kažem, opet igramo i kući i u dobroj smo u nekoj formi, dobrom momentu i nadam se da će momci pružiti svoj maksimum i da ćemo da pokušamo da nastavimo da igramo onako kako smo igrali do sada. Oni gledaju vas, mi gledamo njih na onim snimcima. Protiv borca su odigrali onako, protiv borca. I mi smo protiv Paraćina odigrali onako, oni dobili 1-0, mi 1-0. Sve to, međutim, ko je bolji, daće odgovor ovde. Došao je Dejan Čelar koji zna, da tako kažem, filozofiju života i rada ovde na stadionu. Vi znate njega i on igra kratak pas i vi tražite kroz igru da se stigne do gola. Šta bi tu sad trebalo da bude onako presudno? Jeste da imaju poznatije igrače, odnosno poznatije, renomirane igrače, ali vi ste napravili jednu energiju, mladost, nekoliko iskusnih momaka, pa sad to kad stavimo na tas jedno i drugo, šta tu treba da bude? Ja mislim generalno da i u sportu i u futbolu kad su ekipe u egalu nekom, što kaže onako na papiru, uvek odluči detalje, uvek odluči nešto što se zove neka mala ili sitna greška ili možda nesmotrenost ili inspiracija pojedinca. Ili što se najmanje očekuje. Jeste, ako smo normalno na nekom nivou i mi i oni, sad kažem, mi ćemo probati da se nametnemo upravo tom nekom našom mladošću, brzinom, onako dinamikom nekom, nečem što mislim da smo možda ispred ostalih. A opet kažem, sve zavisi od nas. Nemamo mi tu neku uopšte dilemu da ako pružimo svoj neki maksimum da ćemo i doći do rezultata. Ali kažem, uvijek imamo neki faktor koji se zove protivnik preko puta, koji će sigurno probati i onda se nametne. Opet imaju zaista jako dobru grupu igrača, doveli su odličnog trenera, tako da kažem, i oni traže svoju šansu. Tolić je tamo, bivši kapitan. Ma jasno, to sad da ih ne nabrajam, i Tolić, da. I Momčilović, ne, i Đorđević, u smislu da on Savić. Zna otprilike kako razmišljamo. Ma dobro, to je sad sve kako ko razmišlja, to je u 90 minuta stvar. Je sve smešno. Fudbal je živa stvar i sve može da se desi. Jako je bitno da mi, kažem, budemo na nekom našem nivou, da imamo dobru energiju, pozitivnu, da i sa tribina se to prenese malo na igrače, da probamo da budemo onako jedinstveni, da bez obzira i na rezultat utakmice, ovi momci stvarno zaslužili podršku, bez obzira, kažem... Sad je potrebno. No jasno, potrebno je uvek, nije samo sad, ali generalno potrebna je uvek, jer kad se igra kući, kad se osjeti neki vetar u leđa, pa odeš malo i preko granice nekih svojih mogućnosti, onda je sve to lakše i bolje. Ali kažem, poštujemo protivnika, respektujemo ga u granicama onako dokle treba da se respektuje protivnik, ali probat ćemo, kažem, i da igramo ono što smo do sad primjenjivali. Nekad je to bilo odlično, nekad malo slabije, nekad treba nešto popraviti, ali generalno teško je držati uvek jedan ritam 90 minuta i biti na nekom vrhunskom nivou, ali mi se trudimo da budemo pre svega takmičari i da te bodove osvajamo onako u nekom takmičarskom duhu, što se do sad i pokazalo, znači da su momci shvatili šta mi od njih želimo i da sad to ide u dobrom smeru. 7-7 podstrek energija ili pritisak ili jedno i drugo?
Znate kako, mi se trudimo da, mi iz stručnog štaba, da ne stvaramo bilo kakav pritisak igračima, znači da im pre svega ova igra bude i uživanje i da se raduju svakom treningu i da naravno svaka utakmica i svaki trening nosi neki određen pritisak. Sport i kao i život nosi pritisak, a tako je. Ja se nadam da smo mi spremni onako psihički da to ispratimo i da izdržimo što više možemo. Kažem, mene opet raduje ovo do sad što je prikazano, što smo napredovali dosta od prvog dana priprema, gde smo pravili onako neke greške početničke, pa smo se dizali, došli smo dotle da je ti grešaka sve manje i manje. Da. Bio sam malo prvo slučajnici, tamo sam vas tražio, vi ste promenili termin od 11 u treninzi, što je vaša stvar. Vidim, atmosfera je zaista baš dobra, futbaleri su raspoloženi, osetio sam nešto, jedan dah od tuda da je to lepo. Jeste, znate kako, ceo ambijent i atmosferu neku kreira slačionice, kreira to njihovo ludarstvo i onda to naravno će da se prenese i na teren i oni kad su jedno, onda to ne može da bude loše na terenu. Ja sam im rekao i od prvog dana, znači jako bitna stvar je da shvate da su svi u službi kolektiva i da smo svi tu zbog radničkog i da ostavimo neke svoje lične sujete i stvari egoistične po strani. I da gledamo da pomognemo svi na svoj način, da klub ima neki benefit i da dođemo do nekih ciljeva koji su za sada daleko, ali opet kažem, iz utakmice ćemo probati da budemo što bliže. Da li imate cilje? Kompletan roster za nedelju? Da, imamo, hvala Bogu, svi su zdravi, imamo problema s tim nekim kartonima. Počeli su mnogo da daju sudije u poslednje vreme. Dosta igrača onako sa po tri kartona, ali svi imaju pravo da igraju, tako da jako je dobra stvar i taj, što pomenete, roster, da imamo jednu grupu igrača koju smo i razigrali i koji su pokazali da možemo na sve njih da računamo i da polako da možemo i da rotiramo i da pravimo neke pod navodnicima kalkulacije u timu u odnosu na to i na broj kartona i na eventualno neku formu ili ne daj Bože na povred i tako dalje. Evo, vojska stiže, neka vam je sa srećom. Samo napred. Hvala.